Ajmo u novu godinu ćemo da uđemo sa ljudima koji zavređuju svaku pohvalu i pažnju, koji svojim znanjem, postignućima i onim što jesu, zapravo treba da budu primer našim mladima. Da je vreme neznanja i kada se zapravo nije cenilo znanje iza nas i kada su mogli do izražaja da dođu samo oni koji su dovoljno drski, svakako je dokaz i gost koji je sa mnom u studiju ovoga jutra, to je Slobodan Radovanović. Jutro i dobrodošli. Prvi i jedini za sada doktor nauka građevine. Tako. Dobro jutro i srećna nova godina i praznici. Hvala na pozivu. Ima još doktora nauka građevine. Ne, nismo u Mislila istoj sam iz naučnoj Valjeva. iz Valjeva ima, ali nismo u istoj naučnoj oblasti, ali ih ima još kolega koji rade na građevinskom fakultetu, ali su iz drugih naučnih oblasti. Svakako ne umanjuje razlog Suštini zbog kog nema ste vi tako. ovde gost. Sretna je vama nova godina, Hvala. puno uspeha u ovoj narodnoj 2021. da nam bude mnogo bolje nego ova Daj Bože. prethodna. Sad ne znam koliko vama može biti bolja, može svakako, ima tu još nedovršenih stvari u životu, je li Pa tako? uvek ima, uvek. Nije da kažete neku svoju biografiju, gimnazijalac, đak generacije ili tako, pa Da. posle student građevinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, opet đak generacije. Da. Pa ja sam završio Valjevsku gimnaziju, pređeni da se polože. Pa onda ima pisanje naučno-istraživačkih radova, objavljivanje radova, učešće na konferencijama, tetu, a i direktor je instituta i on je onako sve vreme izrade doktorata u stvari usmeravao taj moj rad i kako da kažem, profilisao da to bude onako da ima taj naučni karakter i što bi Jeste li već, da neću reći prepisali, ali već po uzoru na neki rad radili, ili ste zaista se potrudili da to bude nešto opet Pa, samo vaše, pošto ste evo i đak generacije gimnazije i to mora građevinskog da, fakulteta? kako da kažem, jedna je, ja bit ću skroman na neki način. Naši fakulteti, bar državni, važe za zaista onako jake i priznate u svetu, posebno i taj građevinski fakultet, koliko sam ja nešto upoznata. Da li je literatura, da kažem, i znanja naših profesora su bila dovoljna za taj rad, ili ste možda imali neke uzore ili, da kažem, Sam literatura, se ja bavio. da se ne ponovi Da to na se ne kraju krajeva? ponovimo. A onda svakako dalje zavisi to sve naravno od mentora. No, novca pa da može da se Pa dobro, putuje i to je tako, uvek je ali da, novac, uvek jeste je u problem bio, ali dobro, snađu se ljudi. kada hoće. Evo, rekla sam da je Jer to mora tako da bude, mislim, ne može, mora onaj, jer to je važno, znači bilo kakve fundamentalne osnove da znate, što kaže da gledate literaturu, između ostalog, i imate ta znanja koja može, treba logiku, stvarate logiku na fakultetu. Da ste vi, pa evo, ja jesam ostao, znači to, imao sam dobre uslove. Da, završila. naši, možete vi da zaradite i više novca tamo, da odete i tako dalje, ali opet, što veliki problem, kako da kažem, zato što vam odlazi školovan kadar, Pa to. to je najveći problem države, ali opet, te migracije su u tom studentskom delu Nekom i to prosečnom studentu, eto, koji jeste, to uči da treba da se rešava, pomognu i ali... preko tih stipendija i preko tih kredita i da se malo i roditelji relaksiraju. Život u Beogradu je jako skup. Jeste. Mislim, gde se, na primjer, prave putevi, se prave železnice, se prave, kako se zove, sve što je vezano za infrastrukturu. Jer to u suštini sve povlači za sobom. Kada vam se gradi jedan autoput ili više deonica, kao što se sad trenutno gradi, ili ne znam, rade se termoelektrane, hidroelektrane, putevi, železnice, tuneli, aerodromi. Da vam kažem, verovatno je Niste negde imali kad teže, ni da probate. nisa, ali u ovoj mojoj struci, to je nek, pazite, građevinski inženjer ima zanat u ruci koji može, upravo sam rekao, ja to, Uopšte od srednje škole, pa ajde kažemo ja sam sklon da fakultet. kažem bilo kome, znači za neke takve ustane, gde uvek to neki način ograničeno sa raznim, jer sa raznih strana je ograničeno.
da ne pričam politikolog da budem to već isto teško zaposliti stvarno se. Stvarno treba da imate... Jeste, zato kažem, znači uvijek moraju ti srednjoškolci sad koji završavaju da gledaju. Znači, znači ima jedna stvar šta bih ja voleo... U čemu se dobro osjećaju, jeste, ipak, ja bih, ili tako na prvo mesto. Jeste, ali mora da se vidi... Neki savjet mladima, evo, uopšteno. Pa evo, ja... A što se tiče mladih, ja samo hoću da kažem da mora da se uči, da se radi puno. Znači, mora se radi, nema tu, kako se zove... Da se zagreje, stoje da se zagreje, 4, 5 da se godina. Radi, ja to smatram da sve može završiti fakultet u roku, može se eventualno jednu godinu da probiju, to je maksimum, ako probija više od toga, odmah treba se ispiše i da ide na neku drugi, se bavi nekim drugim poslom. Tako da to je ono osnovno moje što eto ja bih rekao i da se, kako da kažem, radi i da će biti bolje vreme. Ja se tako Evo, videli ste kako je to izgledalo ove subote u Sušici, zaista predivan osjećaj i jako je lepo kada je neko humanitarac, pa još dobitnik i nagrade grada Valjeva, sportista, vredan radnik, uzoran otac, suprug, naravno, pretpostavljate o kome govorim, zapravo govorim o dvojici dobitnika nagrade grada Valjeva za 2019. godinu i humanitaraca i Nikoli Tomiću i Ivanu Mišku. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, Ivo, i vas naš. Nikola, evo, namerno sam ovako htela da ova priča predstoji našem razgovoru. Najpre da vam čestitam obojici na dobijenoj nagradi. Hvala vam. Zaista ste i zaslužili. Mi smo to nekako propratili koliko smo mogli, vaš humanitarni rad. Htela sam evo na samom početku možda malo da podsjetimo šta je to bilo u protekloj godini i zbog čega ste vi zapravo i dobili tu nagradu grada Valjeva. Pa evo, da se zahvalim još tim radom. Ukupno od kada smo krenuli. Da li imate? Desetak akcija, je li? Ta nakon tog doniranja novca, tu decu, da li su, što kaže, uspeli da se i operišu ili već šta je bio? Da, pa uglavnom našanjem tebi pokazuju stvari kakav treba biti čovjek u životu. Tako da, lepi osjećaj, naravno, kad te pozovu i kad kažu da... Imate li podršku porodice, koliko vam taj neki nesebičan rad za druge možda oduzima od svoje porodice ili zapravo to može sve nekako da se uskladi? Podrška porodice je najbitnija. Oni... Koje to, ne možete baš sve da im prikupite ta novčana sredstva ili šta već, ali im znači to dosta. Eto, da ne bude obično kad kažu bave se humanim radom, pa neko ko imaju vas dvojice, zaista nemate. Zaista, da. Ova udruženje, zapravo, ili kako bismo ga zvali, do sad vozi biciklu, produži život, prerasta u pravu humanitarnu organizaciju. Pa da, moralo bi da ima neku proceduru. Korone za sada, nadam se da ove naredne godine neće biti korone. To su dakle neki vaši planovi za 2021. godinu, je li tako? Kakav je osjećaj, evo sad, je li potpuno isto kada usrećite dete kao Deda Mraz ili kada nesete? Da. Bilo je interesantno, Deda Mraz cikli, jeste. Mali Janko je dečak koji, bar naša televizija je propratila taj prvi susret. Dečak koji je operisan, mama mi je rekla njegovo nekih 11 puta, ja mislim imao je, eto, ne znajući, jeste... Pa ne znam šta ga čeka taj dan. Mislim, svako dete voli Deda Mraz, evo, i mi odrasti, što se kaže, slikamo se i tako. Tako da, zamislite jedno dete koje živi samo u tom zaseoku Rebić i koji nema društvo oko sebe i, eto, došao mu Deda Mraz na bicikli. Sama si... Vi kupljate novac za neko dete ili... Je to tek sada u procesu razmatranja. Je vozili klinci bicikle, tražili da se bave biciklom, pitaju li, interesuju li se? Da li ste možda i biciklizam kao sport malo podigli na neki viši? Tvoje komšije gore. Pa eto, ljudi, bez obzira da li znaju čime se bavimo ili ne, kad nas vide, tako. Vama hvala na gostovanju i jutarnjem programu. Moje čestitke još jednom za humanitarni rad i na dobijenoj nagradi grada Valjeva. Pa se mi vidimo u nekim sledećim akcijama sa novim klincima i naravno u boljim vremenima.